Gangnam Style, kako baš ide, omotorio sam. Vidim da posećuješ te dečije zabave. Na tom sam nivou. Što radi čile, tako? Dobro je sve. Da, ja šta imaš u štura? Nema nikakvih radnih podučka, daj. Imam ja, brate. Ajde, ko da sam cigan, jaj. A šta čoveče? Daj drugi noći. Da, ovo ne može zajebavati. Ne može ovo da se stavi. Na današnjoj igri zadatak je bio da svaka frakcija pronađe određene lekovite biljke i odnese ih u svoju bazu. Pri tom svoju bazu mora braniti dok protivničku može napasti i oduzeti sakupljene biljke. Pucaj, pucaj. Tu su gore. Odmah na početku naleteli smo na protivničke igrače. Još šire, još šire. Gde? To nije pravo ovdje. Pogođen! Pogođen! Jedan dole, jedan dole. Gdje? Gdje? Samo ovako prema, ajde. Ajde, ajde, ajde. Pogođen! Dobro, dobro smo naradili. Teraj napred, teraj napred. Gure napred! Dušane!
Vamo. Aj, sve te gleda tamo. Sve te udari pravo. No, skinu se da. Da. Treba da pređete, ovdje se ako vidi. Pređite sad tu da je on bio i vi pritiskate bok. Jel ima tamo naši? Nema, znači pritiskate njih bok, ja ostajem ovdje. Okej, ajde. Ti, gdje je ova? Jovana. Pređite tu da je on bio polako na ovaj žbun i ovako i onda doćete im na bok, Tamo nas neće niko skinuti. Neće, a iz ovog žbunja kreni prego. Pređi odavde ka pređi tu. Pogođen! Ne može ovdje. Znam, vidio sam, ne mogu, ja sam ovdje ovdje. Deo ekipe koja je predviđena za napad na protivničku bazu krenula je u pretragu terena jer lokaciju protivničke baze nismo znali. Mora na bazu osnovati. Ja branim. I mi branimo bazu, nas troje. Vi idite, ja samo guram tamo. Samo idite prema onom. Dobar. Dobar, ajmo dalje. Dođe. Skidamo se, čuči dole. Čekaj, i ovo Dušane, stav. Naleteli smo na protivničku bazu koju je branilo 8 igrača. Pogođen! Povlači se, ja pokrivam, ajde. Povlači se! Ajde, idemo. Ajmo, Modriću. Ajde, beži. Na svu sreću pa mi došlo on da mi kaže znaju da dolazimo. A? Znaju da dolazimo. Moramo ići oko. Sam je on rekao. Bilo ih je osmorici s bonga. Zbunio. Osmorica, a? Nisu prebario sam na sve. Moramo naći drugi put, ne možemo ovdje.
tu su dvoje izgleda. Evo ga dole tamo. Pogođen! Moraš baciti bombu. A nisam te pogodio kad sam te gađao. Pa ima kameri pa možeš provjeriti slobodno. Pogođen! Pogođen! Polako. A vidim. Kad ti ja kažem da spali, kako izgledaju? Čekaj, mi nikog nismo skinuli, a? Brzo. Jednog. Odriću. Moram nazad. Kako mi smo ih sve skinuli? Skinuo sam dvojicu. Pravo. Hoće se povuče malo. Ti sad čekamo se skupa, ali pa ćemo... Ne, kreni vuda. Nema skupljanja, sad znaju gdje smo. Jebi ga sad. Odriću. A? Fala. Hoćeš kupiš? Punim. Ajde. Ne znam. Šta je? Koliko? Ah, fuck, da. Pogođen. Nisam ga vidio. Viš? Viče pogođen. Pogođen. Glasnije. Pogođen.
pucaj. Moram ići s tobom, ne ga, nemaš sam. Pogođen! Pa čekam, ja čekam, a ti staj, ja rekao, okrenut ćeš još pucati u mene. A stvarno je, ej, i druže, ja čekujem, rekao, bog te, ili sam te promašio? Vidi, prvi put mi nisi pogodio, nisam pogodio. Ajde, idi, dođi vam. To je to! Samo nisko. Idemo prema njima i pucaj. Na sve što vidiš pucaj. Pogođen! Fajni, evo te hleb. Na kraju smo nastavili druženje uz roštilj i piće. Do sledećeg videa, pozdrav! Vidimo se mi onda na terenu. Pa da. Ali kaži ti, ono vrhunski osjećaj. Ajde.